Moram da se pohvalim sa mogućnošću da konačno, posle više od 40 godina, imam asistenciju svih 24 sata, da sve što mi treba, nisam prosto mogla to ni da zamislim, a došlo je u pravom trenutku, čini mi se, jer sestra mi se razbolela, imala temperaturu, sad je hvala Bogu bolje, a zete juče stigla iz bolnice. Kući mama zaista više ne može, predstavlja strahovit problem da mi ruku podigne, tako da je ovo divno. Zaista uživam, pravila sam plan i nisam mogla prosto da poverujem bez ikakve glavobolje ko će, kada će doći, samo sad treba da popamtim sve, da ne moram redovno da gledam u plan kada ko stiže. Mogu da idem u grad kad mi je potrebno, mogu da radim bez problema, jednostavno uživam, divno.